svakom slučaju u pidžami izlazim. Kada izvodim ovdje u prvu šetnju, sad je 8:30. Čekaj, Obiška, stani. Ajde, slobodan si. Obiška je kakio. A ja imam neke nove kesice, roza. Tako da nadam se da će mi sad biti manje, možda gadno da kupim ova govna. Gadonja jedan. Šta si iskakio? Što se tiče naše jutarnje šetnice, to bukvalno traje 2 minute. Samo da piški kaki i onda se vraćamo nazad. 70% stvari o kojoj ja radim ja. Tako da Bogdan kaže da on nešto radi, laže vas. Sve radim ja. Evo ga trimer koji smo juče kupili, da možemo obija kao da četkamo šta da mu skraćujemo dlaku. Ovi, čekaj! Ovi, pusti me! Druga stvar koju smo kupili je ovaj valjak i to nije za tebe. Da kupimo ovako dlake. Ej, sa namještaja. Ne. E, obija ćemo da ostavimo malo tu. A mi idemo da vidimo šta Bogdan radi. To jest on spava, ali... E, nadam se da pričam dovoljno glasno. Ne smijem preglasno da se ne probudi.